Dobar dan i dobrodošli u novi video, dragi gledalci. Nakon izrade krova ostali su neki drugi poslovi. Ono što bih ja trebao prvo da odradim je da uvedem struju i odradim vrata, ali imam problem sa cementom, padala je kiša i došlo do toga da je cement mokar i da moramo da iskoristimo to što pre. Tako da ću u ovom videu raditi ulaz u garažu, odnosno radionicu. Ono što je plan za sada je da betoniram negde otprilike širinu vrata, a ono što će biti dužina betoniranja je izmerena negde oko 3 metara. Toliko je i raspon točkova na mom vozilu između prednjih i zadnjih točkova, što znači da je neki minimum za betoniranje dužine ulaza u radionicu 3 metara. Sve ispod toga može da se desi da vozilo bude kačilo o ulaz u radionicu. Konkretno na mom vozilu to ne može da se desi zato što je dosta podignuto, ali kod drugih vozila može. Iz tog razloga ću betonirati sigurno duže od 3 metara. Ono što bih ja trebao da odradim ovde je i zid na kaskadi, odnosno trebalo bi odraditi već pripremu za ogradni zid, ali to mi vreme trenutno ne dozvoljava, to će se odužiti, zbog toga ću samo betonirati ulaz, a kasnije ću nešto smisliti kada budem radio ogradu oko kuće. Treba ispratiti i pravac trotoara koji je započet prošle godine. Treba ovde isto dodati stazu sve do ulaza. Što se tiče iskopa temelja, bit će nešto slično kao i kod stepenica koje sam radio ispred kuće. Ovde će biti kopano pliće i tesnije, a ovde dublje i šire. Najverovatnije ću vezati armaturom za ploču i ide mreža i betoniranje, što pre iskoristiti cement i odraditi ovaj posao dok ne krenu jači mrazevi, tako da treba da se sada bacimo na posao i ostanite sa mnom do kraja da vidite kako će sve ovo da se odradi. I evo, dragi gledalci, nakon par meseci nastavljam sa radovima na radionici, odnosno garaži. Ove radove sam započeo negde oko 15. novembra, sada je 17. februar, tako da sam morao da napravim pauzu zbog lošeg vremena, bila je zima i temperature su bile ispod nule, tako da nije bilo moguće betonirati ulaz u objekat. Ovo su oplate koje su ostale od izgradnje temelja, tako da ću to iskoristiti sada i ovde ću postaviti samo jednu dasku, jeste kriva malo, pokušat ću da je ispravim da to što lepše izgleda, i zatim treba skinuti sloj zemlje zato što se ona posle 3 meseca slegla koliko je bilo potrebno i ispada da je malo viška, tako da ćemo to lako otkloniti. Ovde treba pomeriti temelj za nekih 10 cm napred. To je to što se tiče plana i pripreme. Sada ćemo krenuti sa šalovanjem bočne strane.
Ovde na početku je veći razmak iz razloga što će tu biti manje pritiska, odnosno beton će biti manje količine, dok sam ovde malo pojačao iz razloga što ću ovo sve puniti betonom. Tu je širi temelj, to treba da se očisti i ovde će biti ankerisa najvjerovatnije u temeljnu ploču. Sada sam odlučio da ulaz bude 2,80, znači od ove ivice ovde do sledeće oplate 2,80 i onda ću tu dimenziju da prenesem od ove ivice do ove ivice ovde. Ovu oplatu, odnosno dasku, ću da ukopam, to sam već uradio, mislim da je sasvim dovoljno, što znači da će beton ići do vrha daske i onda ćemo lako da vučemo beton od ozgo naniže na ovoj dasci i to će biti visina našeg ulaza. I zatim ću ovde pomeriti teme za nekih 10 cm i kasnije ubaciti dasku. Upravo sam završio i prednju stranu oplate, postavljena je uli beli i ostaje još da ovu zemlju popunim kako bi držala dasku kada radimo izlivanje. Kao što vidite, obeležio sam kanapom gde će se završavati beton, odnosno ovaj kolski ulaz. A ono što treba sad uradim je da skinem sloj zemlje, jer vidite da ovde imamo previše zemlje. Tako da ću najvjerovatnije skidati 15 cm ispod kanapa. Ovde je već skoro ravno i onda ide tampon od 5 cm i 10 cm betona.
I ovdje je, gledalci, sve spremno za betoniranje. Armatura je vezana, ankirana je za temeljnu ploču. Mrežu sam postavio četvorka, to je materijal koji je ostao od izgradnje radionice, tako da sam sve to iskoristio na najbolji način. Mešalica je spremna, tu je pesak, cement, voda i idemo na betoniranje. I evo, dragi gledalci, upravo je završen kolski ulaz. Prošlo je par dana od betoniranja, tako da ćemo danas probati da ubacimo vozilo u radionicu. Sada ću i provjeriti tačne dimenzije, odnosno dimenzije koje sam ostavio prilikom zidanja ovog objekta i izgradnju kanala za auto. I ovo će biti idealan test za ulaz u radionicu, odnosno pravac kretanja vozila ka kanalu. Thank you.
I evo, dragi gledalci, uspeo sam da ubacim vozilo u objekat, videli ste to kako je izgledalo. Ono što mogu reći je da sam zadovoljan sa dimenzijama koje sam ostavio. Kada pogledamo iz ovog ugla ovde, ovde može da se prođe. Kada bi bilo neko manje vozilo, naravno, to bi bilo lakše za prolaz. Kada pogledamo ovu stranu od vozila do zida, ima zaista dosta prostora i tu naravno može da se odradi neki posao ukoliko je vozilo u objektu. Što se tiče dimenzije ispod vozila, odnosno kanala, to je ispalo tačno u milimetar, jer kada ulazite pravo u objekat imate iste dimenzije i na desnoj i levoj strani vozila, tako da ne može da se pogreši ili upadne u kanal ukoliko ulazi neko ko ne poznaje objekat, odnosno dimenzije ovog objekta i kanala. Kolski ulaz koji sam betonirao ovog vikenda je zaista dobar. Ugao ulaženja je mogao da bude blaži, ali šta je tu je, tako sam odredio i potrošio negde oko kubik betona za 6 kvadrata ulaz, tako da ću njega koristiti za rad isto kada bude toplije vreme i kada smo u mogućnosti da radimo napolju. Ovo za sada zaista dobro izgleda, ja sam zadovoljan sa dimenzijama i ovo kako je sve ispalo, a vi se vidimo u sledećem videu. To će biti, nadam se, uskoro, moramo nešto da krenemo da radimo na objektu. Hvala na pažnji i dajte subscribe ukoliko niste, pozdrav i svako dobro.